Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Previously on Lost. Dobro, i šta sad ćete da radite? Pa da kupimo kompjuter. Treba tvoje pomoć. I vi biste očekivali da je sve teklo savršeno, jel' tako? ne. Powered by Rockstar. Ovo sad ne znam kako se sad ovo skida, ja ne znam se to. Samo tu, a? Izvučeš. Pojma ne znam kako sad ovo, pa i stavi tu kable pa da vidimo to kako to sada. To se ovako skine, ali... Aha, i onda se ovde, skapirao sam, da. Da se podigne. Da. I onda sad i ovde isto tako malo i... Da. Čoveče, pa ja ne mogu bez tebe da uradim. Wow! Wow, super! Znaš kako svetlo lepo. Na svetlo plave boje. Treba da imamo koji kabel je duži, koji je kraći za kuću. Sad, pretpostavljam da to ide ovdje, tako? Da. Okej. I to se ubacuje. Ubacuje struju tamo, a? Da. Daj mi drugi kabel. I sada mi treba tastatura i miš. Muk. Iščekivanje. Gledaj sad, imaš ove vezice ovdje? Koje? Da. Tako? Da. E, više, možda budemo pamet. Koristim ovu ruku ovdje, da bi nam to sve bilo lepo skablirano. Da, to uspiti da prođe. Hoćemo. Hoćemo ovako. A sada upalimo. Hajde, izvoli. Gde bi ti upalio to? Da palim gore. Gore. Evo ti je ovdje power više, ovo power. A, ovo? Da. Ovo ovdje. Možda sam ugasio na panje, stavim ovo ti. Šta kuka ovdje? O, gdje ste vi? Evo, posle napornog dana, za nas roditelje, za djecu je super. Odlazimo kući da sredimo jedan problem. Problem se zove napajanje. Kao što ste videli u vlogu, samo se nije upalio računar i ispostavilo se da je ono Enjoy napajanje crklo. Tako da ćemo praktično sada spakujemo računar. Kupili smo neko čiftek napajanje u Gigatronu u Jagodini. To 750 W, neka eko serija, nisam to isprtio iskreno da budem, ali s obzirom na cenu, ovaj kapiran će završi posao. Suština je da idemo sad zamenimo napajanje. Deca su nesvršćena i ja sam tu negdje. Već je kasno noć. U stvari Teodorevu javlja se, ona je super sveža. I evo nas, klapa 2. Ja se skronavam da je napajanje, da nije matična ploča i to je jedino stvar na koju tipa mi je. Ona želi da se... Želi da se upali, pa bije. Evo zašto ne odim Alex. Izvuko se, vrati pin, pritisneš s ove strane, on ispadne. Pogledaj, pritisneš s ove strane, ispadne s ove. Znači, nevjerovatno glup standard. Nestvarno glup standard. Prošlo je 13 sati od prvog pokušaja. Okej, sve gore od gore, znači bukvalno sam popizdeo sam. Znači ne mogu da vidim kako se iznervirao. Bio sam ubeđen da je napajanje, kupili smo napajanje. I pre nego što smo krenuli, hteo sam da proverim da li je napajanje. Nisam mogao da nađem nikakvu žicu ovde među olovkama. I da spojim četvrti, odnosno zeleno i bilo koju crnu, odnosno masu. Dakle, napajanje radi. Nije problem do napajanja. Vrlo verovatno je zveknula matična ploča, kako se to desilo, pojma nema. Jer je računar regularno ugašen.
nestao. Mnogo sam se iznervirao. Pa radi na kraju. Brate, upalio sam računar sam od sebe. Znači, zadio sam grafičnu kartu i ovaj, sedeo sam, znači ono, očistio sam BIOS i samo jedno momentu se upalio. Znači, ja imali na snimku, mislim da se isključio pa se ponovo upalio, imali na snimku. Ja ovo ne znam, brate, šta je. Najiskrenije od srca, pojma nemam šta se desi. Znači, ne znam. Bukvalno smo kupili bez veze napajanje, posumnio sam na Enjoy, nije. Izgleda da, to jest ne izgleda, 100% je neki hladan lem bio, gde tačno ne znam. Okej, Dule, stop! Zato smo i snimali klip da ovo naučite. Hladan lem je jedan od najčešćih kvarova kod hardvera. Kalaj se koristi kao osnovni vezivni materijal svih komponenti na matičnoj ploči ili grafičkoj karti. Dakle, kondenzatora, FET-ova, čipova itd. Kalaj se topi pri temperaturi od oko 230 stepeni Celzijusa i nanosi na štampanu ploču da bi ostvario elektroprovodni spoj između komponenti i štampane ploče. Hladni lem je nedovoljno rastopljeni i zagrejani kalaj koji se kristalizuje i stvara se veza koja ima prelazni otpor jer kontakt između metala nije ostvaren u punom smislu. Vremenom dolazi do oksidacije spoja te se prelazni otpor povećava dok ne dođe do stalnog ili povremenih prekida. Pri tome je taj prekid uglavnom nevidljiv golim okom. Ako je to recimo grafička karta u pitanju, jedna od kuglica kalaja koja spaja pin grafičkog procesora je defektna i onda dok se ne zagreje i ne rastopi, ne pravi odgovarajući kontakt. Čuli ste za foru popravljanja grafičke karte u Rerni? Znamo da jeste, ok, ta metoda nije baš najbolja, ali pričat ćemo o tome u nekom od sljedećih klipova. Ali, da li je ovdje hladan lem pravio problem? Svaki šraf sam na matričnoj ploči malo popustio. Sumnjam i na ove limove da su možda pravile neku interferenciju sa matičnom pločom, pa sam ih poskidao i manje više da god sam mislio da može da bude problem sam skinuo. Okej, opet stop. Zašto je Dule skinuo PCI limove sa kućišta i odšrfio par šrafova? Naime, sva današnja moderna napajanja imaju zaštitu od kratkog spoja, što je super jer nam je napajanje ovoga puta sačuvalo komponente. Kratak spoj je neželjen električni spoj unutar električnog kola koji može da prouzrokuje bukvalno bilo šta što provodi struju. Jel znate šta je ovo? Izgleda da je jedan od distancera bio previše visok, jednostavno je došlo do greške u proizvodnji, ili je neki od šrafova za matičnu ploču napravio kratak spoj, a moguće je da je to uradio jedan od PCI limova. Bilo kako bilo, vratimo se sada na namučenog Duleta. Treba sad posmatrati par dana mašinu, ali mislim da neće biti problema. Mašina nije nestabilna, igrali smo igre, sve je to istestirano. Samo je neki hladan lem, nešto. Šta, gde, kako, pojma ne. Nevrovatno. Nevrovatno. Evo već neki sat vremena testiramo sve, mrtav sam uran. Znači, sve žive testove prolazi mašina, nema nekih problema. Jednostavno, bilo da se pali, kao da je totalno mrtva. Palili smo kameru samo da bismo završili vlog. Moje ime je Dule, Next Learn Network Animan i odoh da umrem. Hvala.